ekstravagantno oblačenje. Gosti emisije Zoltan Puškaš, Stalno sam imao taj osjećaj da uzmemo od moje majke dok je bila živa neke haljine, štikle i da budem našminkan. Sanja Naumov, 14 godina da sam ja nosila šešire i dugačke haljine, tako neke stare od drugaricinih baka sam skupljala. Jel te blamka to sad gledaš? Ne. Bata Spasojević, Dizajner uvek kroz svaku svoju kolekciju mora da proživa neku ličnu ideju, neki lični pečat, a rock'n'roll je uvek ta neka spona iz kolekcije u kolekciju. Tako i ovaj put, bez obzira na Hitchcocka, morao sam da provučem neke elemente rock'n'rolla. Ivan Đolić, Imamo jako puno devojčica, da tako kažem, kojima su uzor tipa Lady Gaga i ostane pevačica. Mislim da je bitno samo da malo razgraniče. Kostim je jedno, a neke casual varijante su više za ulicu. i Sonja Nikolić. Sve što nađete u ormanu da je pre ispod kolena, samo skratite slobodno, leto je, vreme da se pokažu kolena. Glamour Toujours, u subotu u 9 uveče na RTV-u 1.